И добро ушли в мой новый эпизод. Да, раз. Как вы видите по нашему видео, движемо 100 на ранг 27. У сварі врачемо 100 на ранг 27. Вручим мой скин, идем он магей. Если а вы лайкаете и спускаете канал, како би вам све ноти, уклупите звонце, како би им све, како би вам све нотификации стигали, кад излази видеи. А сад идемо да видамо гаме за вас. Нема никог, нема да бива уморити с овог. Надам се ми неће бежати. Идем, а бежите, бежите, не вези. Нееее, како нисам знал да ће ми наиђе, нема вези. Идемо оту камеру. Че овај видео ће бити негде дужи као фейма, па ће бити овај видео. Биће негде до... Видео ће вам изаћи негде у... Devet, tako otprilike. Možda malo ranije, svi ga pogledajte odmah, čim izađe. I ko se nije supao, da se supa na kanal. Brzo, zato što... Ko se nije supao na kanal... Neće imati... Neće biti u... giveaway-u, ne, brate. Samo padam, ljudi moji, trofej. Ko želi igra sa mnom, može da mi napiše kod za request. Sorry, za friendly. Za friendly quest. Ili... Ne, ljudi, brate, kemp. Ništa, ljudi moji. Pišem u komentarima koliko ste vi ovih jajasta otvorili. A sada... Ne, a ljudi moji, kako me uvek ubija buraz. Mislim, ljudi moji, vreme je da invajtamo bilo kog lika i da boostamo. Izvinjavam se, ljudi moji, malo mi je procurao nas.
за вас, мы своего убили, его выбил за вас любовь. Не были опусити неки мали, так вот, ой, вам мог сами. Узлар Божий соло залкал. Так, люди мои. Люди, какой вы наш клуб. Люди полаку собирают трофеи. А вы в нарезном видео напишите, да ли да. Движем кит на ранг 25. Залдишем. Можно вам дать još jedan video kako idem s drugarom Brawl Stars, ali ne veze. Ради смех, кого купасу. И победа!
Идем. Лайка вин, люди мои. Полаку идут в фей, которые вообще... Ой, видео на дуже крапотую, через 11 минут, готовьте. Полаку 11 минут, крапотую. Алкао, давай прям расскажу тебе, ты много хайпово и много видео, алкао. Снимать ему видео, и все. Быть много хайпов, тачим бить и другари, тадия, матия и свети. Сви в чету джиджи за матича. Ако да погодите чие презиме матич, dobijete jedan hashtag u četu. Osim normalno tog lika, on može samo taj dečak usvari, moj drug, može samo da napišem kao ko je pogodio, ime koga je pogodio. A ako niko ne piše, onda može on da napiše samo hashtag donje crta tadija, je li tako to? Ne, ne već. Ajde, čije je ime Jović, eto. On nije bio u našim videima, tako da će vam biti malo teže, ali ne već. Jao, nula trofeja, ne. Ne već, ljudi moji, barem nije minus. Idemo, po, nešto gori. Pa, policija. Ako je najvjerojatnije, kupi dva. Ko gleda Stojko FN ili ti Teo Filipović, tako to. Te youtubera, ko gleda, na primjer, Mongrela i tako to. Mongrel. Mister Sevića ili tako to. Može slobodno da mi baci like i subscribe na ovaj video. A subajte se, normalno, to je uvek. Nemoj da se ne subate, braću. Ili nema giveaway. Biće giveaway. Neki. Ali to tek na leto tamo. Možda neće ovo leto, možda sljedeće. A vidjet ćemo. Neki giveaway ćemo praviti. Ili podavat ćemo neke stvari, tako to, na pijaci, po ulicama, kao, napraćemo generike, da uzmemo i prodajemo. To smo radili prošle godine. I tu je bilo mnogo hajpa na tome, i to je to. Tako da, ako bude i ove godine bilo hajpa na taj serijal, kad budemo prodavali generike, vi svi like i subscribe. Zato što pre dođemo do 50 suba, sad imamo 17, molim vas ljudi, obavestite svoje drugare i sve. Da bi snimali live, da bude malo i Fortnite, i nekih drugih igrica, ne samo Brawl Starca. A vi zato like i subscribe, pa da možda i uspemo što pre. Možda će se desiti to za nekih pola, za 20 dana, ako... Što pre uspete. Da. Vi se snađite. Ajmo, idemo do pobjede. Idemo do pobjede. Ovo je Leon. Okej. Idem, još plus 10 trofeja, idemo, polako idu trofeje gore, ljudi, like, iš!
subscribe. O mi dovrei abbonare, ma non è mai su YouTube canale, Alina. Sono quelli che io sanim, ma io tamo pomognu. Da bossa. La regola è di tutto. Još nešto hoću da iz prošlog videa pozdravim Tadiju, mog novog brata, najjači mog brata, brat. Tadija je sada, ljudi moji, na Staroj planini, nećemo da uvidjeti s njim. Znači, danas vam je subota, 4. mart, tako da svi... Spike je najbolji. Koji je najbolji bravler?